Marko Njušević, Janjušić tokom sinoćne emisije najavio kako ne može više da izdrži ostajanje u realitiju i da ujutro želi da izađe. Nakon toga svi učesnici su ostali u šoku. Voditeljka Ivana Šopić u emisiji dala je reč Marko Njušević Janjušu koji zatraži obraćanje. On nakon svih sukoba sa Neli i burnom periodu nije više znao šta da uradi. Svi učesnici su ostali u šoku zbog njegove izjave o odustajanju. Janjuš izvoli, hteo si nešto da kažeš, rekla Ivana. Ovaj, ne mogu više da budem ovde, je rekao Janjuš. Nemoj tako, Janjuš, ja te molim da se smiriš. Ti imaš i razlog zbog kog sediš ovdje, zarađuješ, rekla Ivana. Nemoj niko da dolazi, odmorit ću malo pa ću ujutru izaći, znači kraj, rekao je Janjuš.